Noćni termin i reality zamenila je jutarnjim programom i ustajanjem u 4 ujutru. Kako se nosi sa novim izazovima, a kako sa lapsusima, otkriva nam najnasmejanije lice sa TV ekrana, Bojana Ristivojević. Nisam ponela spisak. Imam spisak lapsusa. Pa za 10 godina šta misliš? Pa u toku današnje emisije imala sam sigurno jedno 10 lapsusa. Tokom karijere svi mi koji radimo i grešimo. U toku dana mi se ne znam koliko lapsusa desi. Bojanu Ristivojević gledamo na televiziji preko 10 godina. Kroz svoju karijeru vodila je veliki broj najrazličitijih emisija i formata. Sada se uz Bojanino nasmejano lice budi cela Srbija, što daje dodatni pritisak i odgovornost njenom trenutnom angažmanu. Zbog velikog iskustva, Bojanino ponašanje nikada ne odaje utisak treme, što ne znači da straha nije bilo. Pa ja sada kada se prisetim toga, stvarno mi je delovalo pomalo zastrašujuće. Iako sam ja neko ko nije tremaroš po prirodi, ali sam imala veliku tu dozu odgovornosti i trudila sam se da sve bude perfektno. A od tog svog mog truda da sve bude perfektno, uopšte se nisam osjećala opušteno, što je ključno za jutarnji program. Bitno je da gledalac vidi prezentera, da vidi da je on opušten, da je siguran u to o čemu govori, da mu poveruje. Ja mislim da meni tog prvog puta niko nije verovao. To je moj taj subjektivni osjećaj. Nisam napravila neku materijalnu grešku, nemam sad zbog čega da se stidim prilikom tog prvog puta, ali sam bila poprilično neopuštena zbog te velike doze odgovornosti upravo. Pričala sam sa kolegama, slušala šta će mi svako od njih reći, svako je imao neki savjet za mene. I onda su mi se svi ti savjeti sve vreme vrzmali po glavi. Previše sam bila eto opterećena time da sve bude dobro. Sada sam već opuštenija, ne razmišljam o tome kako sedim, kako pričam, kako ću šta pročitati. Pre Bojane, zaštitno lice ovog programa godinama je bila Jovana Joksimović, zbog čega su neki shvatili da je Bojana zamenila Jovanu. Iskreno nisam nešto previše komparacija čula na taj račun, verovatno zbog toga što ljudi obično i kritiku vam ne kažu u lice, nego iza leđa. Ja nisam neko ko se upoređuje s drugim ljudima, niti sam došla na ovo mesto kao nečija zamena. Nisam, meni jednostavno nakon što je televizija prekinula saradnju sa Jovanom Joksimović, nakon mesec dana mi je ponuđeno da radim jutro. Tako da ja nikada nisam imala taj osjećaj da nju nasleđujem na tom mestu i da treba da je oponašam ili da dostignem neki, da kažem, njen uspeh. Ja imam svoj put koji je drugačiji od tog njenog puta, pa ćemo vidjeti čiji put bude bolji, ko će osvojiti veću naklonost gledalaca. U programu koji ide uživo, neizbežno se dešavaju i lapsusi. Omašku svetlosti umjesto svetosti, prilikom sahrane patrijarha Irineja, mnogi su zamerili voditeljki. S obzirom na to da je velika vernica i da ima svog duhovnog brata, Bojani je bilo bitno da nije nikoga uvredila. U Gospodu njegova svetlost, arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački, patrijarh srpski Irinej. Lapsus koji mi se desio, ja nisam doživjela kao nešto tragično. Pričala sam o tome već bezbroj puta. Nekako da nisam radila taj dan, ne bih ni pogrešila. Ja sam tako u svojoj glavi to koncipirala i prihvatila. I ja tog mog brata Longina često oslovljam sa svetlosti ovčare kabara. Često. I kada se to sve desilo, kada se desio taj lapsus, ja sam naravno zvala njega da mu se požalim. I ja sam rekla, jao i kuku, šta sam rekla, i prepričala sam cijelu tu situaciju. On je rekao, pa ko radi taj greši? A nakon toga je rekao, pa možda si pogrešila zbog toga što mene oslovljavaš sa svetlosti. On to nije ni uzeo kao neku veliku grešku, niti je bilo ko od sveštenstva sad tome pridao neki značaj. To su ljudi koji, verujem da većina od njih i ne zna kući, kako, ne zna privatno kako se kaže, da li, kako se obraća i vladiki i patrijarhu i duhovniku, ocu, svešteniku. Nakon toga on mi je rekao, možda si pogrešila zbog toga što mene oslovljavaš tako i možda se desi šta ako ja za 30 godina budem patrijarh. Kaže, možda si ti to, ništa nije slučajno. I onda sam ja rekla, ukoliko se to desi za 30 godina, ja od tebe zahtevam da tokom čitanja Božićne poslanice izneseš celu ovu priču i da kažeš javno da mi je dozvoljeno da ti se obraćam za uvek sa svetlosti, a ne svetosti. Tako da je to na kraju ispala jedna simpatična anegdota. Meni je žao što se desilo, što se taj lapsus desio u tom trenutku koji je jako bio emotivan za ceo naš narod. Izgubili smo patrijarha, ali kad pogledam sad na sve to, na lapsus kao lapsus, nije ništa tragično. Bojana je pre sadašnjeg angažmana vodila najzahtevniji televizijski format, reality show. Dok se u drugim zemljama to smatra uspehom i dokazom voditeljskog umeća, u Srbiji nije tako. Voditelji realitija ovde dobiju etiketu i ljudi smatraju da posle toga ne mogu da rade ni jedan ozbiljniji format.
Pretpostavljam da je bilo takvi komentari i da su još uvek prisutni. Sigurno će me i tokom karijere u velikoj meri i pratiti to, jer iako naši ljudi zaborave, mislim, mi smo skloni tome da zaboravljamo, ali sigurno će se nekad naći neko ko će reći ona je vodila reality. Za mene to nije ništa sad specijalno važno. Mislim da sam se potrudila da iz toga svega izvučem najbolje. Ja opet verujem da nisam bila kompromitovana, iako sam radila to, nisam napravila nikakav skandal, niti se o meni pisalo, niti sam se obrukala, da kažem. Ali ovo što sad radim je ono što želim. I trudit ću se da dam svoj maksimum, pa ćemo vidjeti za neko vreme šta će gledaoci reći, da li će pamtiti dalje reality ili će im ono što sad radi biti primarno. Kao voditeljka reality programa, Bojana je naučila mnogo o ljudima i savladala korisne veštine za dalji rad. Ja sam se naučila možda strpljenju i ćutanju. Ja sam neko ko voli mnogo da priča. Ja bi sad mogla bez prestanka da pričam 5 dana. Čak sam nekad mislim i dosadna koliko pričam. Ali u realitiju je bilo neophodno da ćutim. Jer u realitiju smo imali 30 ljudi. Sad kad bih svakome odgovorila, više sam klimala glavom u znak odobravanja ili mahala rukama u znak negodovanja neke situacije, tamo sam se naučila strpljenju, da saslušam sagovornika. Jer lako je kada neko nešto interesantno priča. Kada je ispred vas neki akademik, književnik, neko ko je napravio nešto veliko. I onda svi mi s pažnjom slušamo, nije nam to opterećenje. Ali kada je neko ko je nama nezanimljiv, to je teško. Teško je da tad na neki način odglumimo pažnju. Ja nisam glumila pažnju, ja sam zaista bila zainteresovana i sebe sam na neki način trenirala da budem zainteresovana za sagovornika. Mislim da sam to naučila u realiti, da budem zainteresovana za sagovornika i nekako dosta sam naučila o psihologiji čoveka, o ponašanju, o tome koliko se emocije psiha menjaju u zatvorenom prostoru, koliko postajemo drugačiji, koliko zapravo nismo svesni šta smo sve u stanju da uradimo dok se ne nađemo u nekoj situaciji koja nas testira. Mi jako malo poznajemo sebe i to je stvarno strašno. Kada se ukuca njeno ime na Google, najtraženiji pojmovi u vezi sa njom su muž i udaja. Moja baka se udala sa 16 godina i od 16. moje godine ona stalno priča kad ćeš se udati, kad ćeš se udati, kad ćeš se udati. Rekla je najprije ako se ne udam do 18 ništa od udaje, pa ako se ne udam do 20 ništa od udaje, pa do 22. Ja već imam 28 godina i bojim se da s babom moram oprezno da razgovaram. Znači moram muža kriti. Jer će biti najčešće Google, kako se kaže? Najčešće Google na osoba. Najčešće Google na osoba. Moram ga sakriti, šta da radim? Još dugo će ga googlati. Dok se publika budi, ova devojka je već na malim ekranima. Kako bi bila spremna da poželi gledaocima dobro jutro, ona mora da započne svoj dan pre svih. Ja ustajem u 4 sata. Ne znam zašto ustajem u 4 sata, sada ko ćeš to da me pitaš. Nema potrebe da se budim toliko rano, stalno mi skreću pažnju na to i šminkerke i frizerke. One kažu, pa dođi u 6, pola 7, nema potrebe, 6:15, hajde maksimalno da se sredim i da uđem u studio. Ali ja volim da ustanem ranije da bih razgovetnije govorila, da pročitam košuljicu pred emisiju koliko su kolege tokom noći unela neke izmene. Volim da budem jednostavno pripremljena, jer kad sam pripremljena, ja sam onda relaksirana u programu, lakše mi je dosta. I onda bolje da se pomučim i ustanem 2 sata ranije nego da u programu ne mogu da se sastavim. Eksperimentisala sam čak prošle nedelje, sam se probudila nešto kasnije, mnogo kasnije, već oko 5:30, na televiziji sam stigla oko 6 i to je za mene stvarno bilo jako traumatično iskustvo. Kao TV lice, Bojana je često pred kamerama i objektivima. Mnoge zanima da li je pod pritiskom svog poziva uradila neke korekcije na licu. Pa nisam ništa radila. Ja jednostavno volim da negujem svoje lice, šminkam se ovdje svakodnevno, hajde da kažem tako, i onda zbog toga češće idem kod kozmetičara. Pričala sam o tome da sam stavila hijaluronske filere u usne, ali bukvalno minimalno. Onda su svi mediji preneli više nije prirodna, sad je uradila na sebi, nećete verovati šta, a nećete verovati šta, gotovo da više i nemam, jer to sam uradila pre možda godinu dana. Tako da ništa drugo agresivnije nisam radila, nikakva zatezanja, nikakve silikone, niti planiram to da radim u nekom skorijem periodu. Ne znam šta će se promeniti za 10, 15, 20 godina, možda će se promeniti i moje želje, ali za sada jedino što volim to je da se negujem kod kozmetičara kad imam vremena za to i to mi je sasvim dovoljno. I pored toga što se nije opredelila za estetske operacije, Bojana ne krije da koristi filtere za ulepšavanje slika. Koristim, da. I ja imam programe za ulepšavanje.
moram odmah da ti otkrijem to. Ali ne koristim ih previše. Imam jednog druga koji je fotograf naš poznati i on kada mi uradi fotografije, ja uvek provučem kroz neki moj filter. I onda me on zove, grdi, ljuti se, pa što sam ja radio, skini moj potpis. Ja kažem, pa mnogo je lepše ovako kada ja to malo upeglam. Interesantno je to da kad god postavim tu sliku koja je sređena, dobijem manje lajkova nego na sliku koja nije sređena. Što znači da ljudi vole prirodnost. Pozabavi se slobodno time, ja mislim da sigurno postoji neko istraživanje na tu temu. Bar kada su u pitanju moji pratioci, oni više vole prirodan izgled i ne vole to previše sređivanje. Prva stvar koju publika primeti na ovoj devojci je njen vedar duh. Nažalost, teme kojima se bavi u programu nisu uvek tako vesele i opuštajuće. Ali voditeljka se trudi da ostane pozitivna. Ja sam uvek nasmjena, onda gledalac može da protumači da sam neozbiljna kada saopštavam neku vest ili kada pričam na neku temu. Mada je moj izraz lica prirodan, takav nasmjan, kao što imaš ljude koji su mrgudi po prirodi i ljude koji su pozitivni. Za sad nisam čula neke baš, da kažem, ajde, negativne komentare na račun toga. Ja sam takva kakva jesam, pozitivna sam, jednostavno razmišljam tako da u životu svi imamo dva izbora. Da na svaku situaciju gledamo s pozitivnog aspekta i da se trudimo da izađemo iz nje na što bolji način i da se predamo. Ja sam izabrala to prvo, da budem pozitivna, da nekako život... Mnogi moji prijatelji kažu da ja površno gledam na sve. Zato što sam uvek kažem, ok, ako je problem, naćemo rešenje, bit će dobro. Dobro, problem je, ne moramo sad da produbljujemo, da pričamo, da verbalizujemo ga, jer svaki put kad ga verbalizujemo, taj problem, mi opet budimo tu negativnu emociju, bilo šta da nam se desi u životu. I onda ja izbegavam da pričam čak o lošim stvarima. Na Instagram profilu Bojana često stavlja slike sa različitih destinacija širom Srbije. Redovno obilazi manastire, a ni seoski turizam joj nije stran. Ja volim Srbiju, meni je naša zemlja najlepša zemlja na planeti i kada čujem da je neko otišao negdje u inostranstvo da poseti neku znamenitost, ja se toliko iznerviram ako čujem još pored toga da taj nije čuo uopšte za znamenitosti koje se nalaze u našoj zemlji. Ja znam toliko lepih mesta, jedino, ne mogu da kažem jedino, ono što je najvažnije i najlepše što mi je televizija donijela, a radim na televiziji 10 godina, to je što sam upoznala gotovo sve krajeve naše zemlje. Nema sela, evo sad mi je gost bio ministar Nedimović, ja sam se jako iznenadila što me on pitao za neko selo za koje ja nisam znala. To je stvarno za mene zamislivo, jer sam radeći na televiziji proputovala čitavu Srbiju, u svakom selu znam bar po jednog čoveka, znam gde je kafana, gde je pošta, gde je crkva i to je nešto što je dragoceno. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na YouTube kanalu Mondo Portala. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!